Hello ljudi, danas vas vodimo i nas i vas da vidimo šta se prodaje po Abbotsfordu. Ja sam izabrala neke jeftinije kuće i townhouse, pa ćemo vam pokazati. Ovo je prva kuća u kojoj smo došli i mnogo nam se dopala. Nalazi se na odličnom mestu u našem gradu, odnosno nalazi se tamo gde mi u stvari želimo da živimo, a to je taj istočni deo Abbotsforda. Evo, ovo je ulaz. Prelepa je kuća zaista i što je najbolje ovde u Kanadi, svaka kuća ima deo koji Kanađani izdaju. Znači, time nekako uštede i time im ljudi koji dođu tu i žive skrate taj tu ratu za kuću. Tako da ovo je donji deo kuće. Sad ja tu otvaram sve živo. Mislim, to su ostave koje su meni neophodne u ovom stanu, jer više ne znam stvarno šta ću ni sa stvarima, ni sa posuđem, ni sa garderobom. Počeli smo da budemo kao oni skupljači. E, sada se ulazi u ovaj apartman koji je za izdavanje i tu imate prelepu dnevnu sobu sa kaminom. Imate sve bukvalno i imate takođe spavaću sobu, imate kuhinju i imate kupatilo. Ovakav jednosoban, da kažem, basement, ali ovo nije basement zato što je oni to zovu ground level, znači u nivou zemlje. O bože, ja kad krenem da pričam. Ima i za pranje veša i za sušenje, posebno kupatilo. Znači, recimo da ovako nešto može da se izda za 1200 dolara, ajde da lupim. Sad nisam ni ja potpuno sigurna. Ovo je kuhinja iz mojih snova. Prelepa je zaista. Trpezarija i kakva dnevna soba sa kaminom. Znači, zaista je prelepo i sve ima podno grejanje. Znači, podno grejanje je u kući, tako da mi smo izuveni, ali nam je toplo ispod nogu. Mnogo nam se svidela ova kuća, ali nažalost ona je jedna od najskupljih bila od svih koji smo gledali. A evo sada pogledajte još šta ima, a onda pogledajte kako prelepo ima dvorište. Thank you.
Kao što vidite, stvarno je lepo opremljena, kupatilo je fenomenalno, nova je bukvalno, mislim nije nova kuća, da se razumemo, iz 80-ih, ali je renovirana i zaista dobro izgleda. Ovo je kancelarija koja može da se pretvori naravno u spavaću sobu. Postoje tri spavaće sobe gore i jedna spavaća soba dole koja je za izdavanje. Sada ulazimo u, oni zovu to master bedroom ili primer suite, znači to je soba za roditelje koja uglavnom ima svoje kupatilo i svoj onaj walk-in closet što ja volim, znači da se ulazi u ovaj orman. Međutim, ovo kupatilo mi nije baš nešto za tu master bedroom, pošto ta kupatila su inače jako bolja. Ali ima bar walk-in closet, koliko toliko. Tako da bih preživela ovo kupatilo. Da vidimo šta još ovdje ima. Ništa, opet neka ostava. Evo još jedna soba. Eto, to je otprilike to. Ne znam da li ima još nešto tu. Iskreno da vam kažem, toliko smo kuće pogledali da se više ni sama ne sjećam. Ovdje su sve identične kuće. It's all the same. Ova kuća je townhouse. To znači da je spojena sa drugim kućama. Tako da probali smo i ovu da obiđemo, da vidimo kakva je situacija i sa tim kućama. To nisu kao single house, nije vaš, mislim vaša je kuća naravno, ali to je kompleks identičnih kuća koje su spojene zidovima i na koje se plaća mjesečno održavanje. $300-400, zavisi kako koji deo. To su uglavnom zatvoreni kao community sa rampama i imaju svoj određeni naziv i i plaća se i ne možete baš sve da radite na toj kući što vi želite, zato što je to prosto sve moraju da izgledaju identično. Eto. Meni je ova kuća iskreno izgledala kao kuća za patuljke. Posle one kuće ova mi je imala pre niske plafone, kuhinja je bila zaista smiješna. Evo, pogledajte, dnevni boravak, prcvoljak, znači nemate gdje da se okrenete. I to je u principu to. Tu imate kuhinju, tu imate dnevni boravak, gore imate spavaće sobe i to bi bilo sve. Evo, pogledajte otprilike kako to izgleda.
Ovo je treća kuća, odnosno isto townhouse. I mi smo zakasnili ovde. Već je prošao open house, međutim Dekica je izašao i bilo je toliko divan i rekao mi je uđi, uđi, pogledaj. I onda mi je rekao da mu je žena umrla pre 2,5 godine i kako se zove, da prodaju to. I to je samo u jednom, mislim, jako je mala, nema šta tu, nije to bilo za nas. Bila je jedna spavaća soba i jedan, kako oni zovu, den. Od tog dena može da se napravi kancelarija, može da se napravi spavaća soba. Mislim, izgleda slatko za stariji bračni par, ali definitivno ovo nije kuća za nas. Tako da smo, eto, jedan promašaj imali, ali dobro, nije strašno. I poslednja kuća za ovaj video bit će i drugi deo, zato što smo još obilazili. Meni se ova kuća jako dopala. Ona prva je najlepša, ali ova je na najboljoj lokaciji koju smo tog dana videli. Znači, najbolja lokacija i nekako mi se sve dopalo i blizu mi je svega što mi je potrebno. A najosnovnije blizu je Vukove škole. Tako da, neverovatno, ali čim se uđe u kuću, postoji ovde jedna soba koja nema veze sa kućom, potpuno je odvojena i po meni mislim da tu može da se napravi za goste spavaća soba, da kada vam neko dođe, može tu da prespava i da prosto ne smetate ni vi njima, ni oni vama. Sa druge strane se nalazi takođe, oni zovu basement, ali ovo nije basement, isto je ground, kao na nivou zemlje. I tu ima jako lep prostor koji može da se iznajmi. Znači, ima kompletna kuhinja. I sad ću da vidim, već sam i zaboravila, iskreno da vam kažem, dnevna soba. I ja mislim da ima dve spavaće sobe, nisam potpuno sigurna, sad ćemo da vidimo. Penjemo se na sprat i tu je glavni deo kuće. Lepa kuhinja, nema šta, mislim, nije bela kao što ja volim, ajde, brown je, ali preživela bih i brown boju. Prelep dnevni boravak, ogroman, trpezarija, znači sve je onako u fulu. Oni sve to prave da bude open concept, znači da sve bude otvoreno, da bude otvorena i kuhinja, i trpezarija, i dnevna soba, i evo vidite kako sam ja snimila, zaista to dobro izgleda. Eto, to je otprilike taj deo životni, a sada tamo u produžetku su spavaće sobe, pa eto da ne bih pričala, pogledajte.